Da, više ne radi nego što radi. Kako za koga, prijatelju? Meni tako nekako bezumljen, ja. Pa. Daj slatko i vodu. Molim? Opalim te, šta moliš? Zna se kad se dođe u kuću šta je red. Žiko, je li imaš slatko? Pa imamo sen. Slatko pojeo, prijatelju Milan, posljednju teglu. Ja pojeo slatko? Pa ja u životu to nisam jeo. Znate, gospođo, meni trnu zubi. Može da kažeš veštaci. Dobro, daj kafu. Samo gorču. A meni odvojeno šećer. A li imaš kafu? Pa što mene pitaš, koji moj? Ti si zadužen za bakalu. Nisi mi rekao da kupim kafu. Ja vidim ja da ću ja ovdje morati sve da sređujem iz početka. U pravu ste, gospođo, u pravu ste. Znate, ovdje fali ženska ruka. Aha. Jer mogu ja da zvirnem malo WC, da pogledam onako ovlaš? A samo izvolite, gospođo, kao svoje kući poslužite se. Sad ću ja da vidim tvoju vizit kartu. WC je ogledalo domaćina. Prosto neverovatno. Prosto da čovjek ne poveruje svojim očima. Sve gumice dihtuju. Nigde ne curi voda. Ja ne podnosim kad curi voda. I ja također, gospođo. U našim WC-ima curi voda na sve strane. To kod mene ne može da se desi. Znate, ja sam doktor i za te gumice i za te dihtunge i opšte za klozetarije svih nivoa. Sad što se tiče higijene, nije ti baš na zavidnoj visini, ali to ću ja sve da sredim. Ja kad izribam dasku od WC šolje, možeš slobodno da je ližeš. Šta da ližem? Dasku od WC šolje? Žiko, pa nije to toliko strašno. Gospodju, a šta ste vi po struci? Ja? Da. Ja sve što radim, radim u gumenim rukavicama. O, pa to je neki fini posao, gospodju. I dobra zarada, mala nužda pet banki, velika stotka. Svaki dan puna torba para. A znači baba Sera. A pa vi ste, znači, o Žikine struke, a? Je? A šta je gospodin po zanimanju? On je godinama održavao u Frankfurtu celu kanalizaciju. Bar ćete imati zajednički jezik. Pa znala sam ja odmah da ste vi neki govnar. A osim da ga ružan si ko lopo. A ti si mnogo lep. Da tebe kad miševi vide, skaču na stolicu od straha. Konju jedan. Baba Zero! E, svašta.